Kalispera, dragi prijatelji. Evo, vozimo se ka Kniopigiju. Interesantno, sad kad malo razmislim, nikad nešto nismo baš uveče prošetali Kniopigijem, osim u onom delu tamo gde je ovaj naš omiljeni restoran Antulas. Evo, prolazimo pored Alexander the Great hotela. I onda mi sad palo na pamet da bi mogli sad malo da prošetamo. Evo nešto i da kupimo, ali mislio sam možda i da napravimo malo šetnicu. Bliži se kraj našeg boravka na Halkidiki ove godine. Danas je došla vest, još jedna razočaravajuća, da izgleda neće biti mogućnost za naše ljude da dođu čak i od 15. septembra u Grčku. Tako da, rešili smo i mi da se onda povučemo. Inače, na današnji dan se desila jedna važna stvar za Srbiju, srpsku vojsku. 1916. je počela prva srpska ofanziva, znači oporavljene srpske vojske na Solunskom frontu, baš na Kajmakčalanu. I s obzirom da se to desilo 12. septembra, mnogi sad malo mešaju taj događaj i proboj Solunskog fronta koji se desio dve godine kasnije, 15. septembra. Tako da oba datuma su tu negde blizu jedan drugom, tipa septembar. S tim što je, znači, u ovom prvom je bila praktično samo srpska vojska i uz velike gubitke borbe su trajale do 3. oktobra. Uz velike, velike gubitke srpska vojska je uspela da zauzme određene strateške vrhove, uključujući, znači, Kajmakčalan. I onda je takva jedna pat pozicija stajala dve godine, sve dok, znači praktično nepromenjene pozicije, sve dok 15. septembra, odnosno 14. septembra je počela artiljerijska priprema za proboj Solunskog fronta, a onda je 15. septembra front i probijen napadom srpskih i francuskih snaga. Eto, toliko za sada, veliki pozdrav, jasno se.